Jedna od najvećih tajni, ikada, su pećine ispod Kijevo-Pečerske lavre. Teško se sa tačnošću može reći koliko stotina kilometar su duge i gde sve idu. Predanje kaže da se pećine protežu do Černjigova, Počajeva i Skova. U njima je desetine hiljada monaha sahranjeno, velika većina su svetitelji, njihove mošti mirišu, mnoge toče i miro, ne znaju im se imena. Nepuni kilometar pećina je dostupan javnosti gde se nalaze netruležne mošti 128 prepodobnih otaca pečerskih. Pravi grad ispod zemlje na nekoliko nivoa. Tu se može ući sa posebnom dozvolom vladike Pavla. To je toliko veliko da se možete zauvek izgubiti. U pećinama se svaki dan služi liturgija. Niko ne zna koliko ima zatvornika ispod zemlje, jer lavra je jedna od najvećih misterija sveta. Lavra je treći udeo Majke Božije. U njoj se nalazi dom Bogorodice do kraja sveta. U njoj će se odigrati velike stvari vezane za celo čovečanstvo. Tu se čuvaju, u arhivama iz sovjetskog perioda, izveštaji naučnika koji dokazuju da sveto pričešće može izmeniti genetski kod. Lavra je na obroncima pored reke Dnjepra i u pećinama je vlaga 100%, ali uopšte nije zagušljivo. Kroz kilometarski hodnike duva blag osvežavajući vetrić. Najveće čudo pored netruležnih moštiju je što u vazduhu u pećinama, na zidovima nema ni 1% virusa i bakterija, a nedeljno kroz njih prođe i preko 150.000 ljudi. Izveštaji lekara i naučnika iz 2018. kažu da ko 20 minuta provede u pešterama Kijevske lavre zdravstveno stanje mu se popravlja za 80%. Velika je Majka Božija. Da li se i dalje pitate zašto je ceo svet protiv toga da Kijevo, samim tim i Ukrajina, ostanu pravoslavni? Po mom mišljenju, ovo nije rat Rusije i Ukrajine, već rat pravoslavlja i Antihrista. Baš kao što je i rat na Kosovu i Metohiji. Kijevski režim predvođen Vladimirom Zelenskim sprema se da zauzme Kijevsko-Pečersku lavru. Ukrajinska vlast upravlja raskolom pravoslavlja, trenutno monasi i hiljade vernika se protive progonu od strane režima Vladimira Zelenskog. Posle progona od strane boljševika ovo je drugi put u istoriji dugoj 1000 godina da se sveštenstvo proteruje.